vidi malu kako samo tverkuje. I sa svima otvoreno flertuje. Mona igra, opasno preteruje. I svi se ovdje pitaju na čemu je. Zdravo ljudi, ja sam Lea Stanković, a vi danas gledate IDJ Patrolu i danas se nalazimo u Knez Mihajlovoj, a kao što znate, moja pesma izašla u julu mjesec ove godine, ima dosta ljudi ovdje, tako da hajde zavljamo da ih pitamo svašta nešto. I'd be interested in answering a few questions for IDJ TV. Možete li možda dati kratku izjavu, samo par pitanja. Dobar dan, izvinite, da li ste možda slobodni da date... Ej, zdravo, izvinite, ste slobodni možda da mi odgovorite samo na 2-3 pitanja. Ja kad bolje razmislim, ne znam odakle meni 430.000 pratilaca kada ovdje niko neće da priča sa mnom. Zdravo, prvo da te pitam, jel znaš ko sam ja? Jel možda znaš ko sam ja? Ne. Da, ne znam kako se zoveš, ali te prepoznajem. Naravno. Jel znaš koja je ovo devojka što ti sad grli? Jo, čekaj, pa poznata mi je baš. Znaš čime se bavi? Pa sigurno muzikom, ako je DJ TV. Vlogerka, tako da. Znamo te sa YouTube-om. Ja sam Instagramer, influencer, YouTuber, pevačica ove godine probala. Da, Lea Stanković. Jel me oboje pratite na YouTube-u? Da. Samo što ja nemam telefon, ali ću da ga dobijem. A si čula moju pesmu, Bambolina? Jesam. Jel ti se dopada? Da. Jel ti se dopada? Pa da. A ste čuli moju pesmu koja je izašla ove godine u julu? Da, naravno. Yes. Kako se zove? E, sad. Ona dugo već pauzira. Želim Monte Carlo, glamour i sjaj. Ona sanja luksuz, eliti kraj. Stotine kvadrata, to ne zlata, to je njen obećan raj. Pa dopada mi se, evo, da ti kažem odmah. Čim dođete kući, obavezno na YouTube ukucate Bambolina. Eto, na primjer, ta pesma se nalazi na IDJ kanalu. I ja sam pevala. Ili imaš neki deo koji ti je omiljen u pesmi ili u spotu? Ona pije, opasno preteruje, I svi se ovdje pitaju na čemu je, Ovo je bilo strava. Malu, kako samo slatka. Da, ona je kada ste u kvalima i onda izlazi. Omiljen deo mi je kada ste u onom kombiju. Cijela pesma je savršena, tako da ono. Da se razumete, možete u modu. Naravno. Kako ti se dopada generalno moj styling, pošto vidim da voliš plavu boju, baš kao i ja? Super. Kako je moj današnji styling, što misli? Od 1 do 10. 11. Hvala ti puno. 10 danas, bukvalno. Jaka sedmica. Za kraj imam da vam poklonim jedno piće i hvala vam što ste učestvovali. Evo, u pitanju energetsko piće Koks. O, čekaj, Koks? Tu obavezno nastavi da pratiš i IDJ i mene i vidjet ćeš sve. Pa hvala puno. Drago mi je što sam ovako učestvovao u ovoj IDJ emisiji. I ljudi, to je bila današnja IDJ Patrola. Mnogo mi je drago što smo se danas družili i to je bilo to. Nadam se da se vidimo uskoro. Ljubim vas sve puno. Ćao!